sigurno. I ako gledam tu arhitekturu, gledam te skulpture, onako, ajde da akademski priđem svemu tome, koji to stil? Mi ljudi na Balkanu gradimo novi stil umetnosti. Ja sam ubeđena u to. To je nešto kao, da kažemo, spoj naive i baroka. Naivno verujemo da smo i dalje u baroku. Tako da, lepo je, ali tu smo gde smo. Ja se izvinjavam, ja pričam, a nisam se ni predstavila, to nije red. Moje ime je Marijana Ranđelović, ja sam glumica i prva stand-up komičarka u Srbiji. Hvala. Marijana Ranđelović, već ste zaboravili. Da. Marijana kao Maja Marijana, samo što je ona vikend devojka, videli ste po plakatima, a ja sam, ko što vidite, aktivna i radnim danima.